Šta mislite za koga sam pravila sve ove kolače? Idemo na pripremu i onda radimo taste test. Svi već dobro znate koliko obožavam da isprobavam hranu, a moja uža specijalnost u testiranju su kolači. Još kad ih ja sprejim i još kad su toliko jednostavni za pripremu, toliko ukusni, onda se nekako sve kockice poklope. Danas sam htjela da izazovem ljude iz svog okruženja na taste test i da vidim koliko su razvijena njihova čula ukusa. Dr. Etker izbacio dve nove smeše za kolače i to sa plazmom, lava muffin i mini cheesecake. Kada sam ugledala ove proizvode, kapiram da mi je jasno da sam bila prva u redu da ih kupim i isprobam, a sada je red na ostale. Ljudi, prvi koji proba kolače je Cale, i ajde da vidimo da li će pogoditi da postoje neki sa plazmom. Mogu da pogledam? Ne! Zašminkala sam oči, baš se mi radila. Cale, da li si spreman? Pa, iskreno, ne! Trenutak istine. Umjesto taramela. Jeste. Tri leće. Tri leće. Jeste, jeste! Ima čokoladu, poći ćemo na muffin. Drugi muffin sa čokoladom. Ovo je krempita. Ovo je mi najlepši. Jako lepo. Lava cake sa plazmom, ovo nikad nisi probao. Još je dobro ovo. Ne znam šta je ovaj kolač, ali osim plazma. Deset, ale, ja se udeš. I finale! Opa, imam kvrpicu. Cheesecake, voće, ima i plazma. Ovo ima neku voće, jel da? Ovo je dobro, osvežavajući onako krem, sami krema. Jeste. Ima keksa isto, isto plazma keksa. I plazmu osjećam. Jeste. Ovo je cheesecake. Ima voć, ima plazma. Lejce. Može da se budeš kako si dobro kolači, lejce. Ali ova dva poslednje što si mi dala, to si tako dobro napravio. Ljudi, pišite u komentarima šta bismo trebali sledeće da spremimo i takvite osobu koju bi to trebalo da probaju.